Dragi gledalci, dobroveče, dobro nam došli u TV Slagalicu. Počinje 51. emisija 82. ciklusa. Večeras gledamo treći susret našeg prvog polufinalnog para i večeras saznajemo koji je to naš prvi finalista 82. ciklusa. Da ne dužimo, da ih predstavimo ako niste gledali. Na poziciji plavog takmičara večeras Igor Biga. Dobroveče. Dobroveče. Morate porazgovarati sa mnom, ali neću da vas davim. Koncentrišite se. Na crvenog takmičara večeras Dejan Maksimović. Dejane, dobroveče. Pa sad možete da se takmičite kako ćete. Hvala. Sve je spremno, treći susret može da počne. Slagalica prva igra, tražimo najdužu reč. Večeras Igor prvi bio na startu. Deni, vi birate slovo, izvolite. Druga igra Moj broj. Brojeve prvi bira Igor večeras. Igore. Brzo stigli smo do treće igre korak po korak, pa da čujemo prvi korak za Igora večeras. Igore, slušajte. Dene, evo sada koraka za vas. Slušajte. Na redu igra sa našim zaštitnim znakom skočko. Na potezu je Igor, da čujemo njegovu kombinaciju. Dene, da čujemo vas. Na redu je peta igra Ko zna, 10 pitanja pred nama, da čujemo prvo za večer. Ste zadovoljni? Jesam, vrlo. Zaista. Nadam se. Dene, ostaje borba za treće mesto.